Neka imena prosto idu zajedno. Neke osobe prosto ne mogu da se zamisle jedna bez druge. Bane i Kaća, odnosno Branislav Janković i Katarina Živković se ne razdvajaju. Čini se da i u toalet idu zajedno. Možda su baš zbog toga zanimljivi javnosti. Evo što ima novo u njihovim životima. Štikle, duge noge, kratka crna kosa, lice poznato, ali i dalje nam ništa nije jasno. Katarina, jel me prepoznajete? Prepoznali smo. Ovo jeste Katarina Živković, ali u potpuno novom izdanju. Ja sam podložna tim nekim transformacijama zato što smatram da mi sve lepo stoji. Skromno. Osim što je promenila boju kose, počela je i da trenira, što se da primetiti. Međutim, Kaća nam je otkrila da će biti promena i u njenom pevanju. Nisam samo turbo folk i narodna pevačica, već izgleda da sam i popevač. Tako da planiram da sledeća pesma bude isto u tom nekom fazonu, da se ja pronađem u njoj. Izgleda da se u životu Katarine Živković svašta krčka. Otkrila nam je da sprema pravu revoluciju. I zato što smatram da je tek sada došlo mojih 5 minuta, kad mogu da pokažem ko sam, šta sam i šta ja u stvari radim i koliko u stvari znam. Nova frizura, novi styling, nove pesme koje se uveliko spremaju. Da li Kaća ima i novog dečka? Ipak nema, jer je Bane iz prikrajka sve posmatrao. Ali ti je dobro, priznaj. A? Uvek. Pa Bano Božo, kako ja izgledam, da li sa dugom kosom, kratkom, plava, crvena, žuta, zelena, to je to. Uživaju u ljubavi. Nedavno su počeli da žive zajedno, ali o trudnoći o kojoj se nedavno pisalo nema ni govora. Ja sam to pročitala za sebe isto, ali eto, preko novina sam i saznala, to nije istina. Nije istina, ali ko zna, možda se pored ovoliko promena desi i trudnoća.